Sutra od 9 do 12 sati bestruje će biti deo Zrenjanina koji obuhvata deo Njegoševe, celu Takovsku, celu Partizansku, Parijske komune, Čontikarsku, Đurđevsku, deo Sinđelićeve i Kaćanske ulice. Struje će nestati i u Sarajevskoj, delu Ljubljanske, u celoj Čehoslovačkoj, na delu Karađorđevog trga, u delu Šekspirove, u celoj Videkovićevoj ulici, u Tepličkoj, u Nemanjinoj, u 29. novembra i u Strelišnoj. Struje neće imati ni Zavod za javno zdravlje, stara specijalistička poliklinika, dečiji dispanzer, zgrada policijske uprave i hala sportova.